U saradnji sa lokalnom samoupravom, zaposleni u javnom preduzeću Komunalac u gradskom parku Jezero sproveli su tretiranje zelenih površina protiv krpelja koji su se aktivirali tokom februara i marta. Prirodno stanište krpelja su šume i žbunje uz šumu, ali se javljaju i na otvorenim travnatim površinama i u gradskim parkovima, pa je to bio razlog za prevenciju, rekao nam je Ljubiša Paporović, izvršni direktor u kladovskom Komunalcu. Opština Kladovo je obezbedila sredstva za tretiranje zelenih površina protiv krpelja. Javno preduzeće Komunalac je od juče krenulo tretiranje zelenih površina u gradu. Tretirat ćemo sve zelene površine u gradu i površine oko javnih ustanova. Tretiranje parkovskih površina protiv krpelja sprovodi se insekticidom iz grupe piretroida koji je bezopasan za ljude, objašnjava Paporović. Sredstvo je bezbedno, to je vrsta insekticida iz grupe piretroida, tako da što se tiče ljudi, bezbedno je, on ima malo duži rok delovanja na karencu, da kažemo, na insekticide. Mi ćemo ovo još jednom da ponovimo u roku od 20 dana i s time smo potpuno obezbedili, da kažemo, zelene površine od krpelja. Za zaposlene u javnom preduzeću Komunalac nema predaha jer su svakodnevno angažovani na brojnim radovima pošto je u toku prolećno uređenje zelenih i cvetnih površina u parku Jezero, ali i na drugim lokacijama na području grada, pored javnih ustanova, škola i vrtića, kao i oko zgrada za kolektivno stanovanje.